Rotiraj ka blitu. Cijelo telo. Cijelo telo ka blitu malo. Kap sve. Da se vidi. Ne vidi se dva. Miren objasnijem da se malo ka smetu mraku mi pravi. To.
Evo, ovo je već nešto, ovo je već nešto. Ovo je već nešto. Bravo. Bravo, bravo, to je u glave, bravo, to. Možeš da upisneš tiže? Može, odi. To, nemoj vodi dalje na spas. Obrnute ruke sad po levu dole, desnu gore. Ili ide malo tamo kad svetu, da se vidi da nije u mraku, ni šminka se ne vidi ako tamo to treba. Gledaj na dole i ostav. Obrni sad lice tamo. Eto. Pogled na dole, pogled na gore. Pravo, to. Ove su penal. Hudak. Ajde, Slavko. Ove su penal. To. Miris. Idaš da je lice mijenjaj. Pokušaj mačice samo da se obližeš i onako udakneš na nos. To. I sad polako izlazi. Samo se stopi u ulogu, kao baš da niče, ono, nekom se stranu se neče. Desna ruka, digni. To. Buđanje. Ustaj polako. To. Malo glavu ka svetu. Glava ka svetu. To. Digi, polako. Tepaj gore, polako, gore, ne drzi se. To. Udah na nos. E to. Ruka gore, brada dole. Ruka skroz gore, ispravljena, elegantno, prsti, brada dole, ska svetlu lice. To. Bravo. To. Odlično. I srećna, izašla si, srećna. Izašla si. Nisi tužno, srećna si. Eto života, stiže. Udri. Ispruži jednu i drugu, srećna, radost. Pedal. Gore, malo bradu ka svetu. Brada dole. Sve isto, telo, brada dole. Ajde, to. Osmeh, mali osmeh, to. Osjeh, drži. Brada dole, pošto sam odozdao slikam da se ne vidi sav raz, to. Probaj još malo glavu ka dole i telo, malo sad grbe probaj. To. Dakle, kao ono unutra što si pokazila. To. Osmeh. Probaj iskolačiti očima, kao prepala. To. Duni da se vidi para. 3, 4, sad. Sad duni. Nemoj kratak duvanje, nego dugačko onako. Izduvaj ga. Udah malo. Uvijek. Češ dim cigare. Snimo. Aj, dobri slika. Ajde. Brada dole. Malo. E. I udah. Na nos, da si vidio, na žila vratno. E, to. Udah. To sam tu, osam tu. Prebrzo je. Zbog toga škljoca non stop. To sam tu. Ostani. Ostani, sam malo blizu da se napuni. Preforsirao sam ga. Sam sam pogled nako u mene. Voda ravna. Tek. Uvijek malo zemlje, kroz ruku da ti ide. E da je pesak, a ne bolje. Da, može i da se sipa. Ajde.
obe ruke ka njemu. Ajde, jedna. Tri, četiri, sad. Idemo još jedna. Ne znam da može malo. Tri, četiri, sad. To. Ka njemu i se držiš zemlju u rukama. Tri, četiri, sad. Pokaži mu zemlju. Daj mu zemlju isto. Da, nekad mi okine, nekad ne okine. Znači... Ajde, pomira ovaj najlon. Ajde sad sa druge strane to. Ne? Ajde, daj, prebati ovo mjesto za ove druge strane. Šta te hoćeš? Ovaj, kuzo, brat. Tako, ide u tebe svetlo. Da. Da probam. Dobro je. Dobro. Ajde sad. Ajde. Idemo. Ajde, idemo dole. Let's go. Čekaj. Može. Jedno mi otinje, drugi put ne. Da pomere šiške, aha. Evo, ovo je dobra. Aj mi dve. Daj ovo Mirko malo, ovaj najlon. Samo pomere, e to. Možda mi stene za... Može? Ajde, pomeri se Miljana obrata, skiri se brava. Uzmi kameru, snimaj. Snima kameru. Jednom udari, jednom ne udari. Da. Ajde. Mene, lite mi treba. Dobro, ajde idemo sad malo dole. Ako možeš još malo niže, to malo samo brad izdik, malo brad, eto. Jako dobro, jako dobro. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. Ustava. 3, 4, Stani malo, čekaj slako da sedi na topu vodu. Ajde. Sedi na topu vodu, čuvaš. 3, 4, i. Neće da šiba. Evo je. Sačekaj ga malo, da ga napuni taman. Pa da, moram malo sačekati. Ne moraš sačekati. I pa će na ketar, pod punom snagom udara. 3, 4. Udarilo. Samo brada dole, uvek brada dole. To. Malo pogled u mene. Bravo. To.
Nemoj toliko visoko ruku. Malo niže. Samo ti menja, ja ću da ustupam kad smo lepa. Pleši malo. Znači malo njiši onako naš pleši. I samo ti puštaj da on slika. Znači on će tebi uhvatiti. Samo ti pleši. Pričaj! Ajde, pričaj nešto! Upadaj u rutak! Hvala će se! Ajde, ajde! Kamera ova treba da se unese. Aha. Hajmo. Ma, stavi tu u garaži. Molim. Evo, sad će da sam da ubacim ovo unutra, da ne bude na snegu. Ludilo mozga. Crkli smo,